Sve do ovog leta nije imao zlatnu medalju na olimpijskim igrama, to mu je nedostajalo i zato njegov trijumf u Parizu pre nekoliko nedelja može da mu najviše znači, poručio McEnroe. Ostvario je Novak Đoković brojne uspehe tokom svoje bogate karijere, zbog čega je između ostalog s razlogom teniski goat. U moru sjajnih poteza, velikih pobjeda i titula teško izabrati omiljeni. Legendarni Amerikanac morao je dobro da razmisli kako bi izabrao najznačajniji trenutak u karijeri Novaka Đokovića, a svoje ideje podelio je sa novinarima. Pa to je neverovatno pitanje, teško izabrati samo jedan jer on ima toliko mnogo uspeha. Recimo finale protiv Rafaela Nadala u Melbourneu 2012. godine koje je trajalo skoro 6 sati, ili spašavanje meč lopti protiv Rodgera Federera u finalu Wimbledona 2019. baš kao i na US Openu kada je osvojio titulu, rekao je za Eurosport i dodao: spisak ide i dalje, jer je on najuspešniji u istoriji. Međutim, sve do ovog leta nije imao zlatnu medalju sa olimpijskih igara, to mu je nedostajalo i zato njegov trijumf u Parizu pre nekoliko nedelja može da mu najviše znači, rekao je McEnroe.